Dobar dan, dragi prijatelji, i dobrodošli svi vi koji me gledate. Znači da imate veru u to da se nemački može naučiti, kao što ja imam veru u to da se nemački može naučiti, a da ne bi gubili vreme ni jednu sekundu, odmah ćemo početi da ga učimo. Naravno, cilj nam je da dostignemo 1000 reči, da ih znamo tako kao da su na našem maternjem jeziku, što bi se reklo. Hvala Bogu, tu je profesorka, pronašao sam je prošli put, ako ste gledali klip, ona je pobegla sa časa, ali se posle vratila i evo, spremna je da čita. Profesorka, idemo da ne gubimo vreme, molim vas, odmah 1000 reči, ako stignemo do 1000 reči, ako ne stignemo, vidjet ćemo sledeći put, vidjet ćemo zbog čega nismo stigli, saznajemo svaki put nešto novo. Der Tag. Der Tag, dan. Jeden Tag. Svaki dan. Die Nacht. Noć. Der Name. Ime. Das Wasser. Voda. Das Glas. Čaša. Die Flasche. Flaša. Das Restaurant. Restoran. Die Schwester. Sestra. Die Geschwister. Ovdje je bilo der Bruder. Der Bruder, brat. Geschwister su brat i sestra. Kao što vidite, 11 reči, rekao sam ih kao da sam pričao svoj materni jezik. Da li je moguće da to ponovim još 100 puta, tako da dođem do 1000? To ćemo da vidimo sada. Idemo dalje. Der Hund. Pas. Die Katze. Mačka. Arbeiten. Raditi. Die Arbeit. Posao. Oft. Često. Häufig. Opet često, nova reč, znači u odnosu na prošli rečnik. Idemo dalje. Das Haus. Kuća. Zu Hause. Kod kuće. Nach Hause. Prema kući. Das Bett. Krevet. Das Zimmer. Soba. Das Schlafzimmer. Spavaća soba. Das Heft. Sveska. Das Buch. Knjiga. Der Bleistift. Olovka. Der Stift. Opet olovka. Haben. Imati. Der Tisch. Sto. Sto za jelo, kad sednete za sto. Der Stuhl. Stolica. Die Tür. Vrata. Das Fenster. Prozor. Der Lehrer. Nastavnik. Die Lehrerin. Nastavnica. Die Schule. Škola. Lernen. Učiti. Studieren. Studirati. Fragen. Pitati. Die Frage. Pitanje. Wer? Ko? Der Student. Student. Die Studentin. Studentkinja. Antworten. Odgovarati. Beantworten. Opet odgovarati. Die Antwort. Odgovor. Die Schuhe. Cipele. Der Schuh. Cipela. Die Socke. Čarape. Sein. Glagol biti. Der Freund. Prijatelj. Die Freundin. Prijateljica. Die Adresse. Adresa. Die Nummer. Broj. Die Wohnung. Stan. Wohnen. Stanovati. Oben. Iznad. Unten. Ispod. Allein. Sam. Warum? Zašto? Das Auto. Auto. Schnell. Brzo. Langsam. Polako. Sporo. Der Vater. Otac. Die Mutter. Majka. Der Mann. Čovek. Stark. Jak. Das Mädchen. Devojka. Die Puppe. Lutka. Nova reč koja je ušla ovdje. Die Frau. Žena. Das Brot. Hleb. Die Milch. Mleko. Die Schokolade. Čokolada. Süß. Slatko. Der Zucker. Šećer. Das Eis. Sladoled ili led. Hungrig. Gladan. Der Hunger. Glad. Der Apfel. Jabuka. Essen. Jesti kao glagol. Trinken. Piti kao glagol. Durstig. Žedan. Durstig. Žedan. Der Durst. Der Durst je žeć. Durstig žedan znači. Der Kaffee. Kafa. Die Tasse. Šolja. Der Tee. Čaj. Der Saft. Sok. Der Wein. Vino. Das Bier. Pivo. Sprechen. Pričati. Die Sprache. Jezik. Italienisch. Italijanski. Englisch. Engleski. Tanzen. Plesati. Spielen. Igrati.
Der Abend. Veče, Abends. uveče, Die Leute. ljudi, Die Party. žurka, zabava, Lachen. smijati se, Der Fehler. greška, Korrigieren. ispraviti. Kao što vidite, reči idu sve teže i teže, ovih prvih 100 znate već verovatno i svi vi, ali ja namjerno krećem od početka, jer iako ja znam reč, možda neku reč ne znam kog je roda, ne znam da li je der, ili je den, ili je di, je tako. Zašto je ovo der feller, profesorka? Što znači ovo der feller? Koji to rod? Muški rod, znači kad idete der, Ne može bude den. ne može bude den nikako sigurno der ili di ili das, je tako, to su 3 osnovna roda u nominativu. Hoću da kažem, ako vi znate da je feller greška, možda ćete zaboraviti da je der feller, a ja ne želim da učim te sitnice, želim da te sitnice kroz ponavljanje se nauče sami, znači optimalizacija, koliko se stvari može samo naučiti, vi ne verujete da se neke stvari nauče i sami, ne verujem ni ja, ali se nadam. Idemo dalje, znači 101 korigiran, kao što vidite prvi 100 je bilo potpuno opušteno, da li ćemo stići do 1000, tako opušteno, ako ne sada, možda sledeći put, uporedite vaše znanje sa mnom. Idemo dalje, korigiran, idemo dalje. Die Musik. Muzika, Singen. pevati, Das Lied. pesma, Hören. čuti, Jetzt. sada, Hier. ovde, Dort. tamo, Der Sohn. sin, Die Tochter. ćerka, Gehen. ići, Ausgehen. izaći, Manchmal. ponekad, Spazieren gehen. šetati, Der Spaziergang. šetnja, Der Mantel. kaput, Der Park. park, Das Kind. dete, Die Kinder. deca, Das Spielzeug. špilcojk igračka, Der Computer. kompjuter, Bekommen. dobiti, Gern. rado, Müde. umoran, Schlafen. spavati, Einschlafen. uspavati se. Schläfrig. Nova reč u rečniku, pospan, Die Minute. minut, Die Stunde. sat, Die Zeit. vreme, Die Woche. 7 dana u nedelji, Das Wochenende. vikend, Das Datum. datum, Der Monat. mesec, Das Jahr. godina, Die Jahreszeit. godišnje doba, Gestern. juče, Vorgestern. preključe, Erst. tek će da bude, Morgen. tek, morgen, tek sutra, morgen je sutra, Übermorgen. preko sutra, Heute Abend. večeras, Heute. danas, Der Morgen. jutro, Montag. ponedeljak, Natürlich. nova reč, naturlich, naravno, Die Familie. familija, Der Mensch. čovjek, Die Küche. kuhinja, Kochen. kuvati, Der Koch. kuvar, Kaufen. kupiti, Einkaufen. opet kupiti, je tako? Ili Ići u kupovinu. ići u kupovinu, kupiti, Verkaufen. verkaufen, prodati, Der Verkäufer. prodavac, Die Verkäuferin. prodavačica, Der Supermarkt. supermarket, Das Geschäft. gešeft je prodavnica, Der Laden. opet prodavnica, Das Schaufenster. izlog, Teuer. skup, Billig. billig, jeftin, geld, novac, gold, zlato, genug, dovoljno, verdienen, zaraditi, gluklich, srećan, Das Glück. das Glück. Za malo da dam profesorki otkaz, počela nešto tamo da radi, izvinjam se što me smetnije, ali mogu ja ovo i sam, ali bolje da ona čita, ima bolji taj mekši izgovor. Das Glück. Das Glück, sreća, moja je sreća što vas imam, profesorka. Zum Glück, srećom vas imam, traurig, tužan, to ja nisam, ja sam a ich bin glücklich, traurig, tužan, tut mir leid, žao mi je, meni nije žao, und i, nul je samo, imam samo moju profesorku, nikog više, ein wenig, malo, wenig je opet malo, ali je weniger manje, znači ima manje pa još malo pa još manje, znači ein bisschen opet malo, vidite koliko puta, ein wenig i wenig i ein bisschen sve je to malo, a weniger je još manje. Izvinite, kako je taj problem sa mojim mahanjem? Da objasnim ljudima, energija se prenosi, reči se prenose energijom. Idemo dalje, viel je mnogo, zu viel je suviše. Idemo dalje, ne možete brzo da čitate. Čitate brzo, da ljudi brzo nauče, ne može oni da čekaju sada. Es gibt ima, nalazi se.
di post, pošta, di apoteke, apoteka, filaj, možda, da sveta, atmosfersko vreme, vreme napolju, regnen, regnen je kišiti, kad pada kiša, pa Gde ima je jedan regen? glagol kišiti, regen je kiša, samo imenica kiša, a ovo regnen je glagol koji mi nemamo u našem jeziku, to je kišiti, kišiti. dinaze, Profesor, Ne, Regenbogen. Morate da ste vi, der Regen, to smo rekli kiša, Regenbogen je duga, ona posle kiše Regenbogen, naze je nos, širm je kišobran, beser je bolje, a verbessern je poboljšati, wieder je ponovo, wo je gde, štrase, ulica, Uber je preko, Straßenbahn, die Straßenbahn je tramvaj, Zug je voz, a Bahnhof je, der Bahnhof je mesto gde vozovi staju, što bi se reklo, stanica za vozove. Da li sam u pravu? U redu. 199. Warten, zamislite, prošli put ga nije bilo, najosnovniji glagol u prošlom rečniku, u prošlom izdanju ovog mog rečnika je bilo izostavljeno. Warten je čekati, a warten je očekivati. Pazite na tu malu razliku. I to je, znači, 200 reči. Šta, profesor? Da sam radim, ja? Idem sam da radim. Reich, bogat, arm, siromašan, das Bein, noga. Profesor otišao u WC, ali ja ne želim da prekidam klip, izvinjam se svima, ona će se brzo vratiti i merit ćemo koliko će vremena trebati. Ove reči znam, tako da možete da ostanete da gledate. Znači, arm, siromašan, Bein, das Bein, noga, der Bus, autobus, bus halte štele, mesto gde staju autobusi. Der Verkehr je saobraćaj koji prave autobusi, mislim saobraćaj generalno, znači da li automobili ili autobusi, oni idu i to sve se zove saobraćaj, to je na nemačkom Verkehr, a tamo gde Verkehr ima i Ampel je semafor. Štat, to se znači saobraćaj kad je u gradu, onda je se, mislim, grad je grad, štat je grad. Ovde nije ni obrisano. Hauptstadt je glavni grad, a Schwimmen je plivati. Da li primećate da ove reči nekako su povezane? Ja sam ih povezao tako da se jednostavno teku. Nego ne morate ni svaku reč da znate, nego jednostavno zapamtite koja će doći. I šta god vam piše ovde, vi otprilike već znate zašto što je povezana sa ovom prethodnom. Znači, kad pročitate Schwimmen, što bi značilo plivati, onda je logično da iza toga bude nešto gde plivamo. A gde obično plivamo? Pa u moru, u ovom slučaju u moru. Tako da je Meer, čak i ako ne znam da je Meer more, ja ću pretpostaviti zbog ovog Schwimmen. Zer je veoma, evo profesorka se vraća, brzite profesorka, svaka čast, rekao sam da ste bili u WC-u. Idemo dalje. Zer je veoma, je tako? Pa svako ide u WC, što se tiče toga? Vratila se, mislite da ste pobjegla. Ne, neće ona... Da napuderišem nos. Nemojte lupetati, ja sam zadužen za lupetanje. Fleißig je vredan, faul je lenj, arbeiter, radnik, klug, pametan, dum, glup, nützlich, koristan, nutzlos, nekoristan, links, levo, rechts, desno, recht haben, biti u pravu, richtig, tačan, falsch, netačan, der tekst, übersetzen, prevesti, das Wort, reč, die Eltern, roditelji, Großeltern, baba i deda, alt, star, Elta, stari, das Kino, bioskop, der Film, ajte vi malo. Das Theater, pozorište. Der Anfang. Anfang je početak. Der Anfänger. Nova reč, početnik. Anfangen. Anfangen, početi. Das Ende. Kraj. Der Schluss. Opet kraj, opet nova reč. Znači, kraj. Znam sve reči na pamet. Nećemo se svađati na ljudi gledaju. Znači, end i Schluss znači kraj. Kraj, je tako? Tako je. Samo da vam kažem, ono nešto vam priznam. Dok ste bili odsutni malo pre, dok sam ja čitao, uopšte nisam imao
tu sigurnost kao kad ste vi pored mene. Znači, vi samo dovoljno da tu sedite i ja znam 25% bolje nemački. Profesorka ima neku svoju auru, ona zrači i ja se osjećam mnogo sigurnije. Ja, verovatno da ona nije tu, ja ne bi ovo ni smeo da snimam. Idemo, profesorka. Benden je završiti, a von Donnerstag je završiti do četvrtka, pre četvrtka. Završiti pre četvrtka. To su povezane reči, vidite. Zašto pre četvrtka? Ne, izvinjavam se, ovde je bila neka druga reč koju ste vi izgleda To i izbrisali. ne treba da stoji ta reč. Mislim, to nije. Von Donnerstag je od četvrtka, a tako? Von bis. Von. A bis Donnerstag je do četvrtka. Dobro. U redu. Kad pripremate ovaj spisak, nemojte da mi brišete reči, pošto ja ih zapamtim po logici, onda me više uopšte ne interesuje da su na engleskom i na nekom, da su na nemačkom i na nekom drugom jeziku, ja pamtim redosled u glavi, formiram redosled i onda ako nema ovo do četvrtka, ja izgovaram automatski do četvrtka. Pokušavam da vam objasnim kako funkcioniše ovo i inače, ko bi mogao zapamtiti 1000 reči? Niko, osim ako ih ne poređa na način na koji su mu logične. Tako i vama preporučujem da radite. Idemo, profesor, ko ćete, molim vas? Der Freitag. Petak. Der Sonntag. Nedelja, ajmo malo brže, nećemo sedimo ovdje do preko sutra. Zen, videti. Fernsehen. Gledati TV. Der Koffer. Kofer, idemo dalje. Tragen. Nositi, šta se radi s koferom, nego se nosi. Das Gepäck. Gepäck je prtljak, kofer je Das prtljak. Konzert. Das koncert je koncert. Die Eintrittskarte. Kad idemo na koncert moramo imati ulaznicu, znači ovo je ulaznica. Der Eintritt. A ulaznicu pokazujemo na ulazu, Eintritt je ulaz. Frei. Frei slobodan. Die Freizeit. Ili slobodan ili besplatan. Samo i malo glasnije, pošto vas ne čuju. Ja sam dinamičan i glasan čovek, vi ste nešto, niste dobro škole, niste. Jesam. Onda malo glasnije, samo malo glasnije. Obucite trenerku, trenerka vam daje snagu. Idemo dalje. Freizeit, 253. reč, znači do sada bez nekakvih umica. Freizeit je slobodno vreme, sport je sport, Üben je vežbati, a Die Übung je vežba. Auch. Auch je takođe. Der Ball. Bal je lopta. Fußball. Fudbal. Fußballspiel. Vi znate napamet čitav rečnik. To i jeste poenta. Lakše naučiti rečnik napamet nego naučiti, posle lakše ide da se uči jezik. Fudbalspiel, fudbalska utakmica. Rennen. Rennen, trčati. Mehr. Više. Das Gebäude. Zgrada. Hoch. Visok. Die Brille. Naočare. Finden. Naći. Taxi. Taksi. Der Schlüssel. Ključ. Groß. Veliki. Klein. Mali. Der Baum. Drvo. Die Bäume. Više drveća. Drveće. Der Wald. Šuma. Durch. Kroz. Laufen. Trčati. Der Garten. Bašta. Die Blume. Cvet. Bunt. Šaren. Cvet. Rot. Šaren cvet. Rot. Crven. Grün. Zelen. Blau. Plav. Schwarz. Crn. Weiß. Beo. Die Farbe. Boja. Der Tiergarten. Zoološki vrt. Das Tier. Životinja. Auf Wiedersehen. Zdravo, doviđenja. Der Nachbar. Komšija. Begrüßen. Pozdraviti. Der Gruß. Pozdrav. Nichts zu danken. Nema na čemu. Kao što vidite, počeo sam da ubacujem i neke određene fraze. Mislim, kakav je to rečnik koji nema fraze. Idemo dalje. Wie heißt du? Kako se zoveš? Heißen. Zvati se? Freundlich. Prijateljski. Friendly. Prijateljski. Die Tante. Tetka. Der Besuch. Poseta. Besuchen. Posetiti. Unfreundlich. Onaj koji nije prijateljski nastrojen. Helfen. Pomoći. Die Hilfe. Pomoć. Das Problem. Problem. Suchen. Tražiti. Wirklich. Stvarno. Willkommen. Zaista. Obratite pažnju, možda sad negdje i pogrešim. Da propustimo grešku. Znači, za sada wirklich je zaista, stvarno, willkommen je dobro došao, a tschüss, bis gleich je zdravo, do skorog, bis gleich, do skorog viđenja. Idemo dalje. Der Turist, kako se čitam? Der Tourist. Znači, turist, Der Herr. gospodin, to sam ja. Herzlich. Herzlich, imamo herz koje nismo stavili ovdje, a treba da stavite. Herz je srce, a herzlich je srdačno. Vielen Dank. Mnogo hvala.
Hotel, Hotel je hotel. Einzelzimmer, Einzelzimmer je jednokrevetna soba. günstig, Gunstig je povoljan. hübsch, Hübsch je lep. schön, Schön je takođe lep. wunderschön, Wunderschön je još lepši, divan, predivan. wunderbar, Takođe predivan, savršen. glauben, A verovati, denken, misliti, hoffen, nadati se, hoffentlich, nadajmo se, weinen, plakati. weint, Ovo je treće lice od glagola weinen i tu je moja velika sada dilema da li u glagolima koji su česti, a gde se treća lica ili participi mnogo razlikuju od osnovnog oblika, da li da ih uvrstimo kao posebne reči ili da ih učimo u istom redu sa osnovnom reči. Tako da vi mi takođe napišite šta mislite, da li želite takve neke participe da imamo kao posebne reči ili da stavimo samo weinen pa u zagradi weint. Pa mislim, ovo je pravilan glagol, tako da ne znam šta je problematično. Profesorka ima svoje teorije, da vam kažem nešto, ja sam slušao u svom životu milion profesorki, ali učim na svoj način, ko želi da uči, tišina, ko želi da uči kod profesorki, ima mnogo profesorka na YouTube-u, ja nisam profesor, ja do 30. godine sam znao samo 5 reči na ruskom, pošto su me do tada učili samo ruski i tek sam onda, kad sam napunio 30. godina, pošto sam shvatio da poznavanje jezika mi može mnogo pomoći u mnogim stvarima u životu, počeo da učim prvo italijanski, pa onda engleski i evo sad nemački. Kao što vidite, znači da li je moguće naučiti jezik, ali ako ga niste učili kad ste bili mali, gledali crtane filmove ili bili u inostranstvu ili imali u školi 10 godina ili tako dalje, nego ako ste počeli da ga učite tek onda kad ste sve završili fakultet i onda seli, kad ste se zaposlili i dobili i druge poslove, kasnije i decu i sve ostalo, ženu koja vam sedi na glavi, sve ostalo, da li je tad moguće naučiti jezik? To je pitanje. Svako može da nauči jezik kad se tek rodi, evo moj sin govori bolje od mene sve ove jezike, zato što ništa drugo ne radi nego priča sa mnom na tim jezicima. Profesorka, možemo da nastavimo ili ste već počeli da gledate u svoj telefon? Ajmo malo. Was kostet das? Was kostet das? Koliko to košta? Kosten, Kosten, koštati. dick, Ajde, čitajte redom, molim vas. Kosten los je besplatno. dick, Dik je debeo. schlank, Vitak. jemand, I gde mi je ovde sad dun? Ovde ste mi preskočili reč. jemand, Jemand je neko. niemand, Niemand je niko. alle, Su svi. langweilig, Dosadan. der Schüler, Učenik. die Schülerin, Učenica. das Klassenzimmer, Učionica. schreiben, Pisati. der Schreibtisch, Pisaći sto. aufschreiben, Zapisati. beschreiben, Opisati. wissen, Znati. halb, Pola. die Lektion, Lekcija. das Verb, Glagol. schwer, Težak. leicht, Lak. sicher, Siguran. ganz sicher, Potpuno sigurno. Ganz sicher. sicherlich, Opet sigurno. ich bin mir nicht sicher. Ovo, kao što vidite, je samo primer. Može da bude i fraza, izvinjavam se. Nisam siguran. Ich bin mir nicht sicher, znači ja nisam siguran i možemo da je ostavimo ovde kao frazu, pošto smo već naučili ovo sicher, pa kad hoćemo kažemo nisam siguran, ovako se kaže ich bin mir nicht sicher. Idemo dalje. Der Schmerz, Bol, profesorka. die Kopfschmerzen, Glavobolja, profesorka. gegen, Protiv. die Hausaufgabe, Domaći zadatak. wichtig, Važan. wiederholen, Ponoviti. der Unterricht, Der Unterricht je predavanje, profesorka. Idemo dalje. kommen, Kommen je doći. ankommen, Ankommen je stići. zurückkommen, Vratiti se, profesorka. gewöhnlich, Obično, uobičajeno. zusammen, Zajedno. getrennt, Odvojeno. ohne, Bez. Ovdje bi trebalo da stoji i mit, što bi značilo sa. putzen, Pucanje je čistiti. sauber, Sauber je čisto. sauber machen, Očistiti. schmutzig, Suprotno, čisto je prljavo šmuci. das Badezimmer, Kupatilo. lang, Dugo. länger, Duže. wie lange, Koliko dugo? kurz, Kratko. das Bild, Slika. das Gemälde,
isto slika. Der Künstler, Ovo Gemälde je slika koju slika Kunstler, a Kunstler je umetnik. neu, No je nova, die Idee, ideja, die Vase, važna, der Kollege, kolega, die Kollegin, koleginica, der Kellner, kelner, die Kellnerin, konobarica, überall, svuda, sparen, štediti je uglavnom novac, je tako? ausgeben, Ausgeben je potrošiti, ausgeben. die Rechnung, Rechnung je račun. die Tasche, Taše je džep ili torba, jel se slažete? da, Ovdje sad već treba da mi pružite i psihološku die i moralnu garaže, pružite mi pomoć, jer ja treba mi feedback. Već smo, ako ne vidite, već smo na 386, a treba da dođemo do 1000. Di garaže je garaža, torte je torta, a štuk je komad, parče torte. Vidite po torti gore šta je štuk, znači parče torte. Idemo dalje, Reise je putovanje, Reisen je putovati. A kad putujemo moramo negde i da se parkiramo, pa je parkiranje, parken je parkirati, a paren je voziti ili, šta je, voziti ili putovati, ići, uglavnom ići, ali nekim prevoznom sredstvom. I u vezi s tim, ajte vi, die Fahrt je putovanje, može? Vožnja. Unterwegs usput. der Ausgang, Ausgang je Ausgang, izlaz, mislim da nije ulaz, ali imali smo gore, Eintritt je bio ulaz, a Ausgang je izlaz, u redu. Ajmo dalje, Ausweg, opet izlaz dva puta, dva izlaza, Ausgang i Ausweg i idemo, približavamo se broju 400. der Fußgänger, To je onaj koji ide pešice, pešak. die Fußgängerzone, Fußgänger zone je pešačka zona, der Fuß, je stopalo, zu Fuß, pešice, kad idemo pešice, der Ort, ort je mesto, kao i der plac, Platz, takođe mesto. die Kreuzung, Kreuzung je raskrsnica, kad se ukrste putevi, to je Kreuzung. das Fahrrad, Farad je bicikl, der Strand, der Strand je plaža. baden, Šta radimo na plaži? Kupamo se, kupati se, sich duschen, a u vezi s kupanjem i tuširanje, tako, sich dušen je tuširati se. Kad se Bequem. tuširamo, obično je bequem, to jest obično je prijatno, je li tako? Prijatno, to je udobno, udobno, udobno. gemütlich, Gemütlich je prijatno, a bequem je udobno, je li tako? der Sessel, Ali vidite, ovaj zesel je treba da stoji ovde pored. Zesel je poltrona, kako se kaže poltrona? Fotelja. Dobro, šta kažete? Znači da ponovimo, zesel, 410. reč je fotelja. Ako niste znali, sad znate, zesel, poltrona na italijanskom, a na engleskom bi bila armchair. Inače, pripremam takođe iste ove rečnike i na engleskom i na italijanskom, gde će mi biti mnogo lakše, pošto sam ovo već na te dva jezika bolje naučio. Idemo dalje. Boze je ljut, Wutend je takođe ljut i die Schuld, 413. Schuld je dug ili krivica. U redu? schuldig, Schuldig je dužan ili kriv, da može? Schuldig, dužan ili kriv, vidite kako ste dužni, odmah ste i krivi. Idemo dalje, schulden je dugovati, a mochten je kad želeti. Profesorka klima glavom, sad se sve češće okrećem tamo. Können, za par puta se neću okretati. Können je moći, gar nicht, baš ništa. treffen, Treffen, sresti se, naći se s nekim. pünktlich, Tačno, tako, Draußen. punktlich, draußen, napolju, drinnen, unutra. Lesen, čitati. die Zeitung, Novine. die Anzeige, In der Zeitung je u novinama, a Anzeige je oglas. Pošto se oglas uvek nalazi u novinama, pa tako povezujte. die Zeitschrift, Zeitschrift je časopis, profesorka, a Zeitschrift se ponekad čita u kancelariji, a kancelarija je upravo ovo, kako ćete pročitati? Das Büro. Idemo dalje. die Bank, Gde se nalazi kancelarija? Nalazi se u banci, a banka se kaže die Bank. beschäftigt, Kad neko radi, kad je neko u kancelariji, on je obično zauzet, a to zauzet se kaže beschäftigt. U redu? beschäftigt, der Moment, Umara, ovaj trening zaista umara, ovo vam je kao da trčite. Der Moment je moment, idemo dalje, wirklich je stvarno, fotografiren je fotografisati, foto je fotografija, gut je dobar, schlecht je loš,
Schlimm je loš, ganz je sasvim, sam da pročitao ganz sasvim, leer prazan, voll pun, ajde čitajte ovo. Die Prüfung. Die Prüfung je ispit, znači gde god imate ovaj umlaut, to nisam siguran kako da pročitam, mislim siguran sam, neću da vas nešto pogrešno obavestim, to, zato mi je tu profesorka. A što se prevoda tiče, za sad se dobro držim, 440 reči. Idemo dalje. Müssen. Musen morati, Brauchen. biti potrebno. Rauchen. Brimuje se, rauchen, brauchen, rauchen je pušiti. Das Beispiel. Beispiel, primer, Verstehen. razumeti, Erklären. objasniti, Die Erklärung. objašnjenje, Wann. kada, Spät. kasno, Schon. već, Früh. rano, Früher. ranije, Aufstehen. ustati, Das Frühstück. doručak, Das Mittagessen. ručak, Abendessen. večera, Der Mittag. podne, Mittags. upodne, Der Nachmittag. popodne, Vormittag. prepodne, Immer. uvek, Das Lieblingsessen. omiljeno jelo. Kalt. Kalt je, hladan, profesorka, Varm. varm je topao, Heiß. hajs je vruć, Die Seite. zajte strana, Dunkel. taman, tamna strana, Hell. svetao, svetla strana, Angst. angst je strah, Nie. nikada, Die Nachricht. Nachricht vam je vest, Die profesorka, Pause. pauze, pauza, Bald. uskoro, skoro, dobro? Der. Die Mit- Mitternacht. Die Mitternacht, znači uskoro će ponoć, Mitternacht vam je ponoć, Mitternacht, Mitte je sredina, u redu? Zum ersten Mal. Evo, znači, malo imamo i izraza, zum ersten Mal, prvi put. Der Spiegel. Ogledalo. Die Birne. Birne su, profesorka, kruške u množini, Zuerst. tako? Su u množini. Da. Profesorka nije sigurna. Ja, Zuerst. mislim, ljudi posle misle da profesori sve znaju, pa i koliko ja isto ne znam, pa i tako i ona nešto ne zna. Vidjet ćemo posle da li su birne u množini, da li oni uopšte imaju množinu od krušaka, da li oni kažu jedna kruška i kruške, kao u srpskom, da se razlikuje kruška od krušaka, ili su za njih kruške, na primjer kao u Kao srpskom ja. što imamo spanać, na primjer spanać, da li je jedan spanać ili 10 spanać je uvijek spanać. Ili vi imate drugi primjer? Nemate? Idemo dalje. To baš nije dobro. Nije primjer dobar, ne mogu da se Naravno setim. da se broje kruške i jabuke. Kruške i jabuke se broje, ali se pasulj ne broji. Nećete kažete jedan pasulj, jedno zrno pasulja i pasulj. Imate mnogo pasulja, uglavnom shvatili ste, nećemo da dužimo, idemo dalje. Birne su kruške, idemo dalje. Zuerst je Kruška. Zuerst. kruška. Našla u telefonu. Zuerst je, znači prvo. Šta sam našla krušku? Budite vickasti malo kasnije, završimo ovih 1000 reči, nemojte me odkoncentravati ovde. Zuerst je prvo. Sitzen je sedeti. Fish je riba. Rice je pirinač. Tol. Tol je nešto super, je li tako? Das Tagebuch. Nove reči. Dnevnik. Die Brücke. Most. Hässlich. Ružan. Der Onkel. Stric. Das Ausland. Inostranstvo. Ausländer. Čovek iz inostranstva. Die Fahrkarte. Karta za vožnju, kao što smo imali tamo Eintritt karte ulaznica, ovde imamo Fahr karte, to vam je ulaznica za autobus, kad se vozite u nečemu. Fahr karte vam je Fremd je strani. Griechenland. Grčka. Sich erinnern. Setiti se. Der Geburtstag. Rođendan. Vergessen. Suprotno od erinnern, znači erinnern je bilo setiti se, a vergessen zaboraviti. Geben. Dati. Bringen. Doneti. Zeigen. Pokazati. Was. Šta? Die Münze. Novčić. Zahlen. Platiti. Bezahlen. Opet platiti. Leider. Nažalost. Ziemlich. Prilično. Zufrieden. Zadovoljan. Die Hand. Ruka. Das Handy. Mobilni telefon. Der Finger. Prst. Der Fingernagel. Nagel finger je nokat na prstu. Der Arbeitstag. Arbeitstag, radni dan. Die Jacke. Jakna. Der Rock. Suknja. Die Hose. Pantalone. Sich anziehen. Obući.
Das Kleid. Haljina, Elegant. elegantna, Der Anzug. odelo, Das Hemd. košulja, Die Tablette. tableta, Nehmen. uzeti tablet. Genommen. Evo vidite, ovde imamo isti slučaj kao gore. Nemen i genomen ne liče jedno na drugo, a genomen je jako često. Weinen i weint. Pričam ti nešto, profesor. Znači, nemen je glagol uzeti, genomen je njegov particip, nešto kad ste uzeli ranije. Da li to treba razdvojiti kao što sam ovde ja razdvojio, pa reći da je genomen prošlo vreme od nemen, particip 2 od nemen, da bi ga čovek bolje zapamtio. Meni prija, tako da u nekim slučajima, u nekima ne, ali kad je ovako genomen, reč koja se bukvalno 100 i nešto puta pominje u ovom dokumentu, da imam negde sa strane, da tačno vidimo o čemu se radi. Genomen znači uzeo sam prošlo vreme, a nemen uzimam, ne ja uzimam, nego uzeti u infinitivu. Idemo dalje, profesorka. Die Schere. Makaze, Die Haare. kosa, Die Bürste. četka, Gesund. zdrav, Die Gesundheit. zdravlje, Interessant. interesantno, Sich interessieren. interesovati se, Einfach. jednostavno, Benutzen. koristiti, Der Wunsch. želja, Wünschen. želeti, Beginnen. početi, Endlich. najzad, Die Stimme. glas, Leben. život, živeti, Das Leben. život, Genießen. uživati, Das Leben. Die jer genisan, Maschine. Die Lebensmittel. je li ovo genisan uživati? Da. Dobro, to mi je bila pogrešna asocijacija, zato što sam pomislio da je zajedno, a zajedno je zusammen i gemeinsam. Tako da bi, pretpostavljam, mogao ovaj život da podsjeća i na nešto što je zajedno, ali život se obično uživa, evo vidite, ja sad baš uživam u životu dok snimam ovaj klip, pa tako da ja sad genisiram, genießen, ich genieße, mein Leben, jetzt. Hoćemo dalje, profesorka. Genießen je uživati, to mi je bila malo slaba tačka, ali sam se pogodio. Lebensmittel su namirnice, životne namirnice koje kupujemo, je tako? A Mittel, to vam je samo ovaj drugi deo od Lebensmittel. Mittel menja, sad više nisu namirnice, sad je to sredstvo i sad imamo kakva sredstva imamo, hoćete čitati vamo, ovde, hoćete radite? Das Verkehrsmittel. Kao što smo rekli, Mittel je sredstvo, a Verkehrsmittel je prevozno sredstvo, povezujte, a ovaj drugi Schmerzmittel. To je sredstvo protiv bolova. Das Land. Je selo. U redu? Zemlja. I zemlja. Weit. Daleko. Entfernt. Udaljeno. Die Ecke. Ugao, ćošak. Die Ecke. Iza ćoška. Gleich. Odmah iza ćoška. Odmah. Die Wand. Zid. Krank. Bolestan. Das Krankenhaus. Bolnica. Die Krankenschwester. Bolnička sestra. Der Arzt. Lekar. Die Ärztin. Lekarka. Die Krankheit. Bolest. Der Schnupfen. Kijavica. Husten. Kašljati. Ernst. Ozbiljan. Während. Izvinite, upravo je toku jedno pomeranje lampi levo-desno. Profesorka želi da ja ne ispadnem baš... Kako je da pročitam? Pa profesorka, hoćete da ugasimo svetlo pa da onda čitamo iz mraka. Nekako, ipak mora da stoji lampa kad se snimate. Neće ljudi ovde slušaju, ljudi su došli ovde, mi ako neko gleda. Während je za vreme ili tokom. Letzt je prošli. Next. Sledeći. Die Sonne. Sunce. Der Winter. Zima. Der Frühling. Frühling je proleće. Der Herbst. Jesen. Der Sommer. Je leto. Der Urlaub. Godišnji odmor. Verbringen. Provesti godišnji odmor. Dauern. Trajati, koliko traje Die godišnji odmor. Sommerferien. Sommerferien je letnji raspust. Die Ferien. Samo raspust, je tako? Die Gesellschaft. Kad se ide na raspust u društvu, to je Gesellschaft je društvo. Lustig. Kakvo je društvo? Veselo. Die Lust. Lustih veselo. Lust je želja. Ja imam želju da imam veselo društvo. Der Fahrer. Fahrer, onaj koji vozi na taj odmor, taj Fahrer je vozač. Fahrer vozač.
Die Abfahrt, polazak, die Grenze, na granicu, i da granica je granica. der Boden, Boden je patos. Teppich, Na patosu je tepih. breit, Tepih je širok eng, ili uzak. schmal, Ili uzak opet. Znači eng i šmal su uzak, a brajt je širok, a sve se odnosi na tepih ili na bilo šta drugo. täglich, Teglih je na dan, dnevno. einmal, Jedan puta. keinmal. Nije jedan puta. Das Gemüse, Povrće, das Obst, voće, frisch, sveže, wahrscheinlich. verovatno, Der Scherz, šala, scherzen, šaliti se, machen, raditi. tun. Raditi, machen i tun je raditi. Idemo dalje. Lecker, Ukusan, der Kuchen, kolač, noch, još, backen, peći, die Wurst, kobasica, die Kartoffel, krompir, der Käse, sir, schicken, poslati. Poslati, malo mi nije povezan sir sa poslati, ali eto, ovaj drugi deo je još u izradi, pa su neke reči nepovezane. Znači, u svakom slučaju ja ih prepoznajem i kad nisu povezane, što znači da sam već dostigao jednu sigurnost u ovom nemačkom, kao što je očigledno. Idemo dalje. kompliziert, Komplikovano. die Ahnung, To je pojam, ideja, pojam. keine Ahnung, Keine Ahnung, nemam pojma, kao izraz. gelb, Žut, einladen, pozvati nekoga, pozvati da dođe kod vas. die Hochzeit, Pozvati na Hochzeit je venčanje, pozvati na venčanje je einladen, pozvati. Hochzeit venčanje. 100, Je 100, pozvao je 100 gostiju, pa onda sam nastavio ovde 100 da zna koliko je gostiju pozvao. kaputt, Kaput je pokvaren, in Ordnung, u redu, kennen, moći. Ili, je kennen moći? kennen, Znati. Zamislite, u prošlom klipu sam na istom grešku, 611. jednu recku mi lupite, tamo moram 1001 reč da zovem. Kennen lernen je upoznati. fertig, Fertig je spreman. klar, Klar je jasno. sollen, Trebalo bi. das Gesicht, Gesicht je lice, die Situation, situacija, der Gast, gost, die Süßigkeit, slatkiš, lieben, voleti, sich verlieben, zaljubiti se, die Liebe, ljubav. Opet imamo situaciju, verliebt je takođe treće lice od glagola verlieben, ali takođe može, sad ćemo pitati profesorku, da li ovo znači i zaljubljen? Znači i zaljubljen. Znači u nekim slučajima je potpuno opravdano kada se poklapa treće lice sa pridevom, da to razdvojimo, a u nekim slučajima se postavlja pitanje da li treba razdvojiti particip 2 ako je skroz drugačiji od infinitiva. Idemo dalje, profesorka, ajmo. küssen, Poljubiti, bleiben, ostati. anrufen, Anrufen je pozvati, ali ne kao ono einladen, malo pre, kad smo pozivali nekoga da dođe na večeru ili tako, ili na venčanje, ovo anrufen je kad pozovemo nekoga, ili ej, ti, ili telefonom ga pozovemo. Anruf je poziv, umarmen je zagrliti, a net je ljubazan, verrucht je lud, der Verrückte, verrucht je lud. Zašto su sad ova dve? Verrucht i verruchte. Verrückta, ludak, ovo je meni. Verruchter je ludak, a ovo je šta? Lud. Lud i ludak. Schüchtern, Treba mi još dodatno posle objašnjenje razlika između verruchta i verrucht. pridevi imenice. Aha, kao ti si lud, a on je ludak. Dobro, neka mi ljude. Šuchten je stiljiv, u redu, a ruih je miran, a beruihen, kako čitate? Beruhigen. Beruigen je smiriti se. Stören. Da bi bili ruih morate da se beruigen, da se smirite. A štoren je kad vas neko uznemiriti, štoren. Ajmo dalje, neugerig je znatiželjan, a sich amuzieren, dobro sam pročitao, sich amuzieren, zabaviti se. Ajmo dalje. Es freut mich. Raduje me. Die Gelegenheit. Prilika. Möglich. Moguće. Die Möglichkeit. Mogućnost. Unmöglich. Nemoguće. 8 Uhr. 8 sati. Genau. Tačno, znači ovdje povežite. Genau 8 Uhr. Tačno 8 sati. Genau
da bi znao šta je genau, da se ne bi zbunjivao, u ovoj silnoj gomili reči, ja sam stavio Achtur ispred, to znam da je 8 sati, a šta može posle 8 sati da ide, nego tačno 8 sati, tako da i vi znate sad genau, da li tačno 8 sati ili tačno nešto drugo, genau je znači tačno. Idemo dalje. Niedrig, Znači nizak, schade, šade znači šteta, der Erwachsene, ervaksene je odrasla osoba, der Kopf, od kopšmercen, što smo imali glavobolja, a ovo je samo glava. A na glavi Der stoji Hut. hut, to je šešir. A na glavi su Der takođe Mund. i usta, der Mund. Malo glasnije i ostavite taj telefon i vam neću platiti čas, pa sagen, sad ih sam jako naučio da čitamo. Zagen je reći, pričati iz usta, kad otvaramo usta, onda mi pričamo, a to pričanje kaže zagen. U redu? angenehm, I tako, pričamo prijatno, angenem je prijatno, tako? unangenehm, A unangenem je neprijatno. Schrecklich je schrecklich, možda za nekoga, to je strašno, strašno i furchtbar je takođe strašno, ako neko priča strašno, kao možda neko misli da ja pričam strašno nemački, ali pričat ću ga i bolje. Werden, postati, der Schrank je, po meni, polica ili orman. Šta bi... Orman, Schrank. der Kühlschrank, Kühlschrank je hladan orman, što bi se reklo, ili frižider, mislim, der Topf, top je šerpa, Herd, herd je šporet, die Heizung, Heizung je grejanje. einschalten, Einschalten je kad smo već imali grejanje i šporet, moramo da ih uključimo, a to radimo sa glagolom einschalten, a posle toga i da isključimo, a to je ausschalten. sich konzentrieren, Pri tome moramo da se koncentrišemo. Jeste svi testirali? die Sorge, Zorge je briga, sich Sorgen machen, brinuti se, schließen, zatvoriti, geschlossen, zatvoren, öffnen, otvoren. Otvoriti, a ovo sledeće je otvoren, offensichtlich, očigledno, grossartig, divno, savršeno, predivno, tako? gefährlich, Gefährlich je opasno, pazite, opasno, gefährlich opasno. Aufgeregt je kad ste uzbuđeni, zato što je nešto opasno ili iz nekog drugog razloga, ali aufgeregt je uzbuđen. Durfen je smeti, znači da kad je nešto opasno, onda se pitate da li smete to da uradite. Durfen, sa glagolom durfen. Durfen, pošto je gefährlich, ja se pitam da li smeš sa durfen, do you durfen, das gefährlich Sache machen. Ajmo dalje. Sie gewonnen, kad radite nešto stalno opasno, da se vi i naviknete na to, pa onda kažete ich habe mich gewonnen, ili navikao sam se. ich habe mich gewöhnt. Ich habe mich gewohnt, ili u infinitivu Sie gewonnen an, znači navići se, a Deutsch kurs je kurs nemačkog, a samo kurs je samo kurs. Empfehlen je preporučiti, znači preporučujemo kurs nemačkog. Kod mene, naravno, što da ne, a ovo fall i Zufall su slučajevi, tako, slučajevi i naravno nek sve to ostane Geheimnis, nek ostane tajna, Geheimnis je tajna. Geschenk će biti poklon, a Versprechen je obećati. Šta se može obećati nego poklon, pa posle ako neko zaslužio, onda će dobiti, to smo Schenken, kad smo već obećali poklon koji se zove Geschenk, onda Schenken znači pokloniti. Vidite kako su reči, sama jedna reč pokazuje za drugu reč šta znači. Ali Buchregal je polica za knjige, to me zbunilo sa malo pre kad smo imali, šta smo imali? Schrank, Schrank i ovaj ovde Regal. Znači, vidite, kod mene je nekako regal i šrank su to za mene jedne iste stvari, pošto smo to mi isto kod nas u Srbiji koristimo za orman, znate. Ja ne znam da postoji i ormar. Regal je sa policom. Regal, orman i taj šrank me nešto podsjeća, vuče mi na taj orman, tako da sam tu malo grešim. Regal vam je polica. Mada kod mene je regal orman. Mislim u mojoj kući, a i u nemačkom je regal polica, a šrank vam je orman. Znači da ponovimo šrank orman, a regal polica, tako da je Buchregal polica za knjige, a vi profesorka nastavite, ne mogu da ostanem ceo dan.
Štelen je postaviti, znači vidite kad stavljamo te police i te knjige, mi ih postavljamo, u stvari mi ih štelujemo, ne štelujemo nego koristimo ovaj glagol štelen je postaviti. A posle toga mi imamo ovo, kako se ovo čita? Die Sekreterin, to je sekretarica. Sekreterin. Nju nećemo, opisujemo svojim štelen, nećemo da postavljamo sekretaricu, nego ćemo nju nešto drugo, sad ću vidjeti. Der Betrieb. Betrieb je preduzeće ili firma, znači sekretarica je povezana sa preduzećem, a orman vam je povezan, to jest polica vam je povezana sa njim štelen. I to je jako bitno zato što imamo i ovde i die štele, koji jako podsjeća na ovo štelen, tako da povežite sekretaricu sa die štele, pošto je to njojno radno mesto, a knjigu povežite sa regal, pošto knjiga stoji na regalu, a sekretarica stoji u Betriebu na svojoj na svojoj šteli. Bauštele. Ne, nije bauštele, izvinite, je građevina. Sekretarica ne rade na građevini. I nemojte da lupate više. Ajmo. Hoćemo dalje. Der Chef. Der Chef je šef. Einstellen. Mi je ovdje valjda neko ubacio sada Einstellen. Sekund, malo sam si umorio, znate, priča, čovjek se... Einstellen povezat ću sa šefom, vidite da nije gore stajao šef, nikad ne bi znao šta je Einstellen, ali pošto vidim da je dole entlassen, a gore šef, šta može šef da radi sa Einstellen i entlassen? Šef obično zapošljava i otpušta, i to su upravo ova dva glagola, tako da hvala ovoj reči broj 692 što mi je otkrila šta znači ove dve reči. Znači Einstellen je zaposliti, a entlassen je otpustiti, i to radi šef, zato je tu Einstellen zaposliti, entlassen otpustiti, vorallem pre svega, a im voraus unapred. Obraćajte pažnju, polako, da smo teže reči, već neko mora i da malo porazmisli. Im voraus unapred, vorstellen je predstaviti se, nema neke veze sa ovim prethodnim, ali kad dobro naučite, onda vorstellen, predstavite se, kad dođete negdje, predstavite se, kažete ja sam Petar, drago mi je, jako mi je drago što smo se upoznali, da ćete upotrebiti ovaj vorstellen. Überhaupt je, znači, nevezano sa ovim gore, Überhaupt je uopšte, znači, uopšte. Wesen, znači, dobro uopšte, Uopšte, Wesen je čiji? Der Brief. Brief je pismo. Das Kleingeld. Kleingeld je sitan novac. Brieftasche. Brieftasche je novčanik. Danke. Hvala. Danken. Zahvaliti se. Bedanken. Opet zahvaliti se. Dankbar. Zahvalan. Der Bauch. Der Bauch vam je, profesorka, ako niste znali, stomak, a šlank je mršav i mislim da se ponavlja. Jesi vi mislite da se ponavlja šlank? Ne, imali ste dik i pa ste pitali gde. Ne, mislim da se šlank ponavlja. Bio je šlank. Bio je šlank uz dik debeo, pa tanak, ali sam pisao gde, kako se ovo čita? Kako se ovo čita? Dün. Dün je mršav, kad to treba da se poveže gore ovaj stomak, šlank, dun sa onim dik, pa će onda biti jedna cijelina, to je, znači da se poveže, molim vas, povežite posle. In der Nähe u blizini, die Nähe je blizina, neben je pored, što je u blizini, ona mora bude pored, a Gewohnheit je navika, die Sache je stvar, a Ursache je razlog. Der Berg je planina, a Jungenherberge je hostel, što reče profesorka prošli put, inače mesto gde mladi ljudi idu da spavaju kad nisu u svojoj kući, onda se to zove hostel. Idemo dalje. Unter je ispod, a Zwillinge su blizanci, kaum je jedva, a Kunde je kupac. Verovatno ste zadivljeni mojim znanjem nemačkog, ali tako i kad se čovjek posveti nečemu. Fallen je, sad sam bez veze hvalio, fallen je pasti, a gefallen je svideti se. Unglaublich je neverovatno, pasiranje je desiti se. Wahrheit je istina, a luge je laž. Ako je istina, moramo imati i laž. Lugen je lagati, nicht wahr, zar ne, kao izraz zar nije tako. A var je istinit. Unbedingt,
profesorka, da li će ovo biti prvi moj negativni Ich poen? brauche unbedingt Ferien. Aha, vidite, unbedingt je znači u svakom slučaju bez danjeg, mora da bude tako, unbedingt. Ali nije bila povezana ni sa čim, kao što ste vidjeli već posle broja 700 reči nisu mnogo povezane, nisam imao vremena, nije lako povezati 1000 reči u jedan niz koji se, kako se zove, sam po sebi otvara, ali ću povezati i kao što ste vidjeli tih prvih 700 reči sam čak, šta god profesorka da kaže, ja sam znao, zato što prethodna reč ili ona sledeća reč mi govori u 90% slučajeva šta treba da se kaže. A onda ona to kad uradi nekoliko puta, onda ja već počnem da slušam šta govori i tako učim. Znači, ima različitih načina učenja, nisam ja džaba studirao elektrotehnički fakultet, pa da mi sad profesor kaže kako da učim jezik. Znate, profesora ima različitih, nemojte imati velikih iluzija o profesorima, dobro, to sam već pričao u mojim ranijim izlaganjima, unbedingt je znači bez daljnjeg, obavezno, sigurno, tako. Kako previdite? Se vi spavate možda? Možete li izdržiti do 1000? Laut. Laut je glasan, leise je tih. Schätzen. Schätzen, schätzen šta je sledeće? Schätzen je otkud ovo schätzen nepovezano, kad je nepovezano je katastrofa. Schätzen je ceniti, zato što je šac je blago, a schätzen je ceniti i to treba da stoji tamo kod onog šefa koji šecuje svoje Angestellte, treba ovde Angestellte, sekretarica, šef ceni sekretaricu, to treba tako povezati. Profesorka. Das Ding je stvar, Traum je san, Albtraum je noćna mora, Träumen je sanjati, etva je oko otprilike, a nichts je ništa, a alles je sve. Etwas je nešto. Pazite ovo, ništa, sve, nešto. Ko vam to tako poveže, svaka mu čast. Mislim, nisam ja, kažem, završio elektrotehnički fakultet i postao inženjer i mislim da džaba toliko pametan, idemo dalje. Junge je mlad čovjek, mladić, a Jung je dečak. Dobro, dečak, a dok je ovo Jung mlad. Skifaren, skijati se. Skifaren, skijati se. Mitfaren. Ne znam što će vam ta reč. Mi ćemo pobrisati sve što vi ne znate. Znači, faren je voziti, a mitfaren je sa nekim se voziti, kao što je mitkommen sa nekim doći, a mitnemen poneti sa sobom. To sam ja, mislim, na kraju kraja to mi iz profesorkinih knjiga sam prepisivo, a sada ona kaže šta će nam ta reč. Idemo dalje. Eigentlich je u stvari, je to u stvari? Ajde da se malo uključimo još 200 vera. Mobil je nameštaj, modern je modern. Also. Tu sam prošli put pogrešio, da li ću i sada pogrešiti. Also je znači nije. Ja uvijek to koristim u videima na srpskom. Na srpskom. Koje najviše reč koristim? Znači, dakle, kao što vidite, nije kao u nemačkom kad kažemo also, kao u engleskom kad kažemo also pa kažemo takođe. Podsjeća na ovo also, pošto tako piše, a ovdje je dakle. Also dakle, mutig, hrabar, kao ja, šta je? Schaffen, uspeti, der Vogel, ptica, der Himmel, nebo, die Wolke, šta je na nebu? Oblak, der Stern, zvezda, die Welt, svet, zemaljska kugla, svet, geduldig je strpljiv, die Geduld, geduld je strpljenje, verlassen, profesor, verlassen mi nije ovdje trebalo, verlassen, stav. hat seine Freundin verlassen. Ostaviti, napustiti. Pa zašto nema prvo lassen? Pa što nema veze lassen sa... Ja se stvarno mnogo izvinjam, kad nije sređeno, a to je bio delimično i profesorski zadatak, kad nisu reči sređene, kako možete od 1000 reči imamo, bum, verlassen, teško je da je bilo prvo lassen, pa lassen već podsjeća na nešto, verlassen i tako dalje. Znači, verlassen je napustiti, u redu. Da. U redu, bit će za sledeće izdanje rečnika bolje. Sich freuen, radovati se. Freude je radost. Die Wäsche. Wäsche je prati.
Die Wäsche. A die Wäsche? Die Wäsche? Pomoć? Wäsch. Wäsch. Da. Feucht? Feucht. Ajde, feucht. Pa vi Pa odgovarate. nemam pojma, neko mi Die ubacio. Wäsche ist feucht. Es ist nicht trocken. Es ist noch feucht. Pa ko mi je to pomešao reč? Pa važan je veš, što ste sami Pa stavili. bilo mi je i ono sa nas i sa Pa očigledno ste duplo stavili, ovo ste ubacili veš. troken i nas, je tako? Suv i mokar. A šta je feucht? Nas. Ne, šta je feucht? Nas. Šta, suv? Nas. Šta je mokar? Ne znam ja šta je troken i nas. Ja samo znam da su suprotnosti. To ste... Znači, ajdemo još jedan puta, znači ovo je veše, veš, a ovo je feucht je Vlažan. vlažan. Da, Schmecken. znači nisu još reči povezane. Kad bi bile sve reči nepovezane, ja vjerojatno ne bi znao ni 200 reči. Ali s obzirom da mogu da povežem reči po logici, ja ću znati i više od 1000. Vidjet ćete još par korekcija ovog mog dela. I šmeken je, profesorka, imati ukus ili šmekovati, šmeken. Kad jelo ima ukus, to je jelo, kako kažeš? Schmeckt gut. Schmeckt gut, znači ima dobar ukus. Die Portion. Die Porcija, porcija, prima je odlično. So bald. So bald je... So bald wie möglich. Što pre, je? So bald. So bald. Šta je so bald? Čim. Čim. Ispašće da nisam znao. Vidjet ćete, ostanite još malo. Ako ste ovdje, ostanite, sad ću vam pokazati koncentracija. Dieses Mal. Ovaj put. Letztes Mal. Prošli put. Jedes Mal. Svaki put. Verlieren. Zaboraviti. Verlieren. Dozvoliti. Verlieren. Hast du deinen Kopf verloren? Izgubiti. Sad sam se sramotio, ali idemo dalje. Ovo je samo jedna mala rupa. Nećete da isečete ove dele. Neću da isečem, ajde. Verlieren znači i izgubiti. Verlieren. A s čim je povezano verlieren? Ni sa čim. I kako ste to ostavili ovdje? Stehen je staviti. Stajati. Za razliku od liegen, što je ležati, a legen je postaviti. Položiti. Fliegen je leteti. Flugzeug je avion. Flug je let. Flughafen je aerodrom. Ausflug je izlet. Der See je more i jezero, tako? I more i jezero, ne znam. Der See je jezero. Uglavnom, more i jezero, Fluss je reka, Preis je nagrada ili cena, Plötzlich je iznenada, a Augenblick je trenutak. Auge je oko, die Augen su oči, Luft je vazduh, bedeuten značiti, kad nešto znači na nemačkom, bedeuten, ausgezeichnet izvrsno, hassen je mrzeti, ähnlich je sličan, schlagen udariti, vorschlagen predložiti, Vorschlag predlog, beide oba ili oba dva, beide witzig, witzkast smešan, Lärm, kako čitate? Lärm? Der Lärm. Lärm je buka, einzig jedini, das einzige Mal jedini put, sich beschweren žaliti se, sich ärgern ljutiti se, wach ärgern, sich ärgern ljutiti se, wach budan, aufwachen probuditi, Insel, hoćete čitati vi? Die Insel, ostrvo, ajmo. Das Centrum. Das Centrum, ušli smo u zadnjih 200 reči. Finish, centrum je centar, arbeitslos, bez posla, bluza je bluza, die Bluze bluza, sich beeilen, požuriti, der Schatz, blago, dragi. Pa dobro, i blago i dragi. Možete slobodno da kažete Schatz, my Schatz. Ajmo. Idemo dalje. Wortschatz je rečnik, upravo ovo što sad imate ispred vas. Regel, pravilo, Ausnahme, izuzetak, bemerken, primetiti, Kirche, crkva,
Erkenntnis. Što niste izbrisali? Erkenntnis, znanje. Hvala vam što niste Leihen. izbrisali. Leihen, iznajmiti. U redu? Ausleihen. Pozajmiti. Dobro, pozajmiti. Der Sonnenschirm. Suncobran, Die Meinung. mišljenje. Zögern. Oklevati. Einsam. Usamljen, Gemeinsam. zajedno. Das Getränk. Piće, Besorgen. pobrinuti se. Das Taschentuch. Ponovo, drugi put, znači maramica. Danke. Gleichfalls. Hvala takođe. Das Messer. Nož, Scharf. oštar, Die Vorsicht. pažnja, Vorsichtig. pažljivo, Die Gabel. viljuška, Der Löffel. kašika, Der Teller. tanjir, Der Schnee. sneg, nije povezan Der- sa snežiti, Der Da. Aufzug. lift, Deutlich. tečno, razgovetno, Jasno, ja, nije tečno. Der jasno. Stock. Štok je sprat, Der Erfolg. erfolg je Erfolg. rezultat. Nicht Ergebnis. Ergebnis je Erfolglos, erfolgreich. uspešan, uspeh, šta? Uspeh, uspeh. Zato što nije povezano, znate, a ovo je uspešno, ne, ovo je bezuspešno, a ovo je uspešno. Verheiratet. Verheiratet je oženjen. U redu? Sofort. Sofort, odmah, Selten. retko, Sich fürchten. plašiti se, Ungefähr. otprilike, Zwischen. između, Inzwischen. umeđu vremenu, zwischen između, umeđu vremenu, Gewinnen. pobediti, Der Umschlag. predlog, ne, koverat, Die Person. osoba, Das persona, Licht. svetlo, Zeit. od, Die Uhr. sat, Lieb. dragi, Der Drag. Drag. Der Tipp. kako se zove, savet, Zuverlässig. pouzdan, Der Angestellte. Angeštete je zaposlen, znači ovde smo trebali da povežemo Angeštete sa onim, šta smo gore imali, Banka i šef i sekreterin. Angeštete, dobro. Zufällig. Zufällig je slučajno, znači slučajno je pouzdan, zuverlässig je pouzdan, a zufällig je slučajno. I to je ono što sam grešio u prethodnom klipu, a profesorka opet ide u WC. Profesorka, jeste vi normalni? Imam još samo 140 reči do kraja i ove su mi teške reči, ne mogu bez vas sad da ih samo 1 sekund, evo, izbrojite do 10, iseći ću klip, pa šta da radim? Jeste vrasti? Evo raz, neću morati seći. Ajmo, Zufällig. Zufällig je slučajno. Die Besprechung. To je sastanak, neki sastanak. Am liebsten, najviše voleti, je li tako? Die Treppe su stepenice, lieber je radije, znači lieb je bilo drago, a lieber još draže. Eigentlich u stvari. Wollen. Volen je želeti. Folgen. Pratiti. Folgend. Sledeći koji prati. Sledeći, znači koji prati. Dobro, eto Der ova reč. Teil je deo. Der Stadtteil. Deo grada. Starten. Početi. Ehrlich. Ehrlich je iskren. Die Ehrlichkeit. Ehrlichkeit je iskrenost. Zurückgeben. Vratiti. Der Vermieter. Ovaj koji izdaje nešto, znači stanodavac, na primjer. Vermieten. Vermieten je izdati. Die Miete. A mite je kirija. Streng. Streng je strog. Sich anstrengen. Naprezati se. Regelmäßig. Redovno. Zahnarzt. Zubar. Zahn. Zub. Zähne. Zubi. Funktionieren. Funkcionisati. Sich bewegen. Kretati se. Bestimmt. Sigurno. Fortschritt. Napredak. Schritt. Korak. Schneien. Ono što treba povezati sa snegom gore, ovo je snežiti, kad pada sneg, snežiti. Sich bemühen. Sich bemühen, pomučiti se. Akzeptieren. Prihvatiti. Der Vertrag. Ugovor. Unterschreiben. Potpisati. Die Bedingung. Uslov. Die Kraft. Snaga. Kräftig. Snažan.
Der Sinn, smisao, sinnlos. bez smisla. Unzin, Unzin. besmislica. Herrlich, Srdačno. ne herzlich, nego herrlich, božanstveno. Pa između srdačno i božanstveno smo tu negde blizu. A? Sich kümmern, Sich kumen, brinuti se. rechtzeitig, Rechtzeitig, u pravo vreme. neulich, Neulich, u skorije vreme, Ne- nedavno. zweimal, 2 puta. reden, Parlare, mislim, pričati. leisten, Dopustiti sebi znači da priuštiti. versuchen, Versuchen, pokušati. aufhören, Prestati. umsonst, Uzaludno. der Flur, Hodnik. das Fest, Žurka, zabava, festa. Fest je čvrst, fast, a fast je skoro. Vidite koja koncentracija treba kad se uđe u 914, znači fast je skoro, a ovo ovde je, kako se čita? čvrst, Kako se čita? pa fest. Fest, čvrst, fest, žurka, a fast skoro. Ajmo, idemo da završimo. Eifersüchtig, Eifersuchtig, ljubomoran, noch nicht, ne još, enttäuscht, enttäuscht, razočaran, entschuldigen, izviniti se, die Entschuldigung, izvinjenje, Grund, grund je razlog, gründlich, grundlich je temeljno, bereit, bereit je spreman, a vorbereiten je pripremiti, Mitbewohner, cimer, das Gefühl, osjećanje, sich fühlen, osjećati, die Laune, raspoloženje, gelaunt, raspoložen, schreien, vikati, sammeln, skupljati, spannend, napet, uzbudljiv, kao Bitter. film, bitter, gorak, zählen, cjelen je brojati, erzählen, ne znam. Dajte mi neki primjer, ajmo malo požurimo. Ispričati, izvinjavam se, pa kad vidite cjelen, jer cjelen dve potpuno, znači ovdje cjelen treba staviti numer, pa da znamo da je cjelen brojati brojeve, a cjelen pričati, na primjer, Geschichte, priču, cjelen treba da se doradi. Inače, ako su reči nepovezane, stvarno nema smisla učiti nepovezane reči, a i ako su povezane, ima smisla Geschichte, vam je priča, vorbeikommen je navratiti, ali vorbei je nešto što se završilo, završeno. Vidite, vorbeikommen svratiti, navratiti, a vorbei je završeno. Notwendig je notih i notwendig imaju isto značenje, znači potrebno, je li tako? Potrebno, korisno, neophodno, potrebno, korisno. Aufräumen, prvo ću reći komiš je čudan, Darüber o tome, U-Bahn je podzemna železnica, U-Bahn, a umsteigen je presedati i einige znači, ne znam, einige Leute, einige Bücher. Šta, neki. Sada se vratimo na aufräumen. Pospremiti, vidite. Nekad ne može mozak, a iako znate reč, u trenutku ne možete se setite. Ljudi smo. Amsteigen znači presedati, a einige su neki, tako neki. Freu je srećan, par je bračni par, das par je samo par. Lassen, evo ga tek ovde lassen, na govoru smo imali verlassen, napustiti, a lassen je pustiti. Ili napustiti, isto. Nije napustiti, samo pustiti. Lass mich in Ruhe. Lass, pusti me na miru. Gegenüber je preko puta. Bestellen je naručiti, a obwohl je iako. Wohin je kuda, a woher odakle. Niemals, nikada, a jemals, nekada. Gratulieren je čestitati, begleiten je ispratiti, aussehen izgledati, bekannt poznat, a bekante je poznanik. Hinter je iza, weg je put, andere je drugi, neki drugi put, verwenden je koristiti, mehrmals više puta, ferd je konj, verletzen je povrediti, verletzt je povređen, überraschen je iznenaditi, a Überraschung je iznenađenje, rund je okrugao,
Wenigstens je barem, makar barem, čitajte mi ovo. Gde je žurnalist? Žurnalist je novinar, gerade upravo sada, der Spaß je zabava, heiraten je venčati se, rat je savet, a imali smo savjeti malo gore. Tip i rat, raten također savjetovati, beraten savjetovati, springen je skočiti, überspringen je preskočiti, tief je dubok, sich je sedeti, u redu, sesti, auf diese Weise na ovaj način, meistens je najmanje, barem. Nije? Aha, wenigstens je barem najmanje, a meistens je uglavnom. Besonders je sigurno, posebno. To je bestimmt. Bestimmt je sigurno. Keller je podrum, Erdgeschoss je prizemlje, Dorf je selo, Speisekarte je jelovnik, Vašen, evo ovo je onda što smo imali, veše i vaše treba staviti zajedno, znači ovo je prati, a ovo nas i troken je suvo i mokro, je li tako? Šta je suvo, šta je mokro? Nas je mokro, troken je suvo, je li tako? A troknen je osušiti, erledigen, skroz sam zaboravio da me pitate kako se zovem posle 996 reči, erledigen. A pobrinuti se. Obaviti. Dagegen, sein, biti protiv, wundern, čuditi se, jeli? Bewundern, diviti se, am besten, najviše, jeli? Najbolje, ali vi ste mislili ja znam samo 1000, pa ja znam više, ajde dalje, profesor. Ne, dosta. Ja ću da čitam sam. Ovo je Märchen, to vam je bajka. Hoffnung, nada. Zukunft, budućnost. Auskunft, informacija. Der Wind, vetar. Windig, vetrovito. Sonnig, sunčano. Raum, prostorija, soba. Packen, spakovati se. Trotzdem, uprkos tome. Vergnügen, zadovoljstvo. Mit Vergnügen, sa zadovoljstvom. Die Absicht, pogled, izgled. Ohne Absicht, ich habe das ohne Absicht gemacht. Nicht zufällig. Šta ohne Absicht? Namera. Absicht je namera. To već nisam. Jederzeit, u svako doba. Dringend je važna reč, možda ide mnogo ranije. Dringend je važno, hitno. Weise je mudro. Ab und zu je tu i tamo, ponekad, je tako? Teilnehmen je učestvovati. Schneiden je seći. Nervoz je nervozan. Teilen je deliti. Erlauben, dozvoliti, erlaubt, dozvoljen, verboten, zabranjen, verbieten, zabraniti, verschieden, ajde profesorka, uključite se, šta je ovo verschieden? Različit, velen je birati, kletan, popeti se, Verzeihung, izvinjenje, holen, doneti, abholen, doći po nekoga, anbieten, ponuditi, geboren, roditi se, pročitajte mi ovo, Unterschrift. Ne znam. Potpis. Unterschrift. Pa trebalo da stoji tamo sa Unterschreiben i sa Vertrag. Šta će ovo? Mnogo mi mahe zorge, mi mahe questa profesorka, prolupa se. I s obzirom da je profesorka pobegla, a ja sam već prešao ih, kako se zove, razumećete mi, umorio sam se. Znam ja i više od 1000 reči, samo ih treba poređati. I videli ste, prvi deo je sređen i nije bilo nikakvih problema. I ove druge reči uopšte nisu mnogo teže, nego samo nisu povezane. Tako da, hvala vam veliko na pažnji i vidimo se u sledećem izdanju mog rečnika koji će biti mnogo povezaniji i mnogo lakši da dokažemo da se mogu naučiti izuzetno veliki broj reči samo ako su povezane.
Hvala veliko i doviđenja.